I pozdrav drugari, dobrodošli u moj novi klip. Ovaj klip će biti vrlo kratak jer sam saznao jednu vrlo zanimljivu, kažemo, informaciju. Izvinjavam se što me nema već duže vreme, ko što vidite, bromuko sam i kašljem i sve to. Ko zna kad će me ovo proći, već 3 nedelje, koliko ima, 2-3 nedelje, koliko sam ovako u stanju. Nadam se da će uskoro proći pa da nastavimo mi sa našim snimanjem. Ugaći se pumpu da bi mi mogli barem da vidite zlatne ribice. Sada, koja je to zanimljivost i šta je to? U gradu Monca, ili Monco, kako se pravilno izgovara u Italiji, donat je jedan zakon, da kažemo, koji se meni onako sviđa, donat je zakon da je zabranjeno držati zlatne ribice u kugli. Zato što, da kažemo, stvaraju na lošu sliku okoline, samim tim, to jeste zato što je on oblog, da kažemo, oblo i ribica, kada ga gleda, da kažemo, napolje, kako god hoćete, ona nema sliku uopšte, nego je sve onako, kako hoću da vam objasnim, izduženo, ono sve je deformacijano. Naravno, radit ćemo klip o tome u akvarijumima koji imaju tako neke krivinice, nešto oblo, zašto ih treba izbjegavati i kako šta. Samo sam ovog htio da podelim, znači, s vama i da vam kažem zašto me ne mogu čuti kako pričam, baš užasno. Tako da, bit će klipova, sigurno, znači, tu nema šta, samo da me ovo prođe, ako opet budem ako nešto zanimljivo našao što da vam snimim, ali dok mu ovo ne prođe neću moći da, ne znam, nešto oko vode radimo, da sređujemo neke akvarijume ili tako nešto, to neću moći. Ili da radim, ili da konstruujemo ideju da razmnožavanje skansu borca, to neću moći sada nikako, već kad me bude malo ovo popustilo. Tako da je to drugare što se tiče ovog klipa, samo sam to teo da podelim s vama, da kažem u tom gradu, znači u Italiji, takav zakon usvojen, da kažem, meni se sviđa. Znači, u bilo kom predmetu, znači, koji je obao tako, znači, je zabranjeno držati zlatne ribice. Što je veoma super po meni zakon, dok mnogi na YouTubeu sam vidio, to jest, vidio sam i na YouTubeu, da su stavili da taj zakon kao bezmislen, da je glup. Ali s jedne strane je dobro, zato što neće držati u kuglama, mora držati, recimo, ako će držati u akvarijumu, da će napraviti svu, verovatno svu potrebnu opremu i neće se patiti u Google. Tako da to je to drugari se tiče ovog klipa. Nadam se da se svidio. Ako se svidio, ostavite like, podelite ovaj video i naravno pripratite se na moj kanal ako to već niste uradili. Pozdrav!